par čudnih pitanja. Šta bi radije? Aleksandra, šta bi radije? U narednih godinu dana zatrudnala s partnerom koga voliš ili izdala album koji bi nadmašio sve Cecine i Brenine tiraže? Ovo je stvarno teško pitanje. Slušaj, teško. Ja obožavam decu, to se zna, ali pošto sam još ovako mlada, neka ja snimim takav album. Aha. Dobro, hvala. Brena je Brena, ali dva puta je dva puta. Selma, šta bi radije? Imala krezavog momka ili tipa spuštenim noktom na malom prstu? Pa, bolje krezavog noke. Bi bolje da imam, jer bi ja odmah ugradila te zube. Znači, ali ovaj sa nokta ne bi nikad mogla za taj prvi dojam da ga vidim sa velikim tim noktom, ne znam kako bi mogla da... Praktično može da pišeš. Znači, bukalo, znači ja taj moment kad bi ugledala to... Znaš ti koliko je praktično kad imaš nokta? Joj, nemoj, molim te, sašta mi pada napad. Joj, ne mogu na razmišljenju. O tome, znači, ali kad se lijepo, ako še natma nasmijati, a ti njemu odmah kaže iščaše, pa... To. A reći je da se nije tukla s partnerom. Ne, samo kad je krezao. Samo kad je krezao. Andrejana, šta bi radije? Da stalo imaš facijalnu ekspresiju kao da si namirisala nešto gadno ili da imaš facu kao naduvani dabar? A šta je naduvani dabar? Kako izgleda naduvani dabar, molim te? Ima li neku sliku da pokaže? Ovo prvo, jer meni je faca uvek tako nešto. Kao da nešto smrdi? Da. Okej. Maco, šta bi radije? Jednu noć bio gej ili robijao 20 godina zatvor? Bože. Ja bi zabrala ovo prvo, majke. Ajde, Maco, ja samo sam... Da te čujemo. Jer uzdo sa daj godinu bi sigurno postao gej. Ja sam samo prostor. Pa kad bi išao u zatvor, bio bi gej svaki dan. Jesto, to gledam. Kako žene razmišlje. Eto, sad vam ni zatvor ne valj. Da. Čuo si priča, valjda. Ni sad pun folov, jel? Kad su vama pričali, kad ste bili mali, normalno zabio bi ga nekom. A da je obrnuta situacija? Da bi ga neko... Ne možda, to je dva put. Dobro. Pitanje. Dobro. Barbara, šta bi radije? Da uhvatiš dečka u prevari sa svojom najboljom drugaricom ili sa njegovim najboljim drugom? Sa njegovim najboljim drugom. Zašto? Možda bi ostali drugari. Pa kako, da ostavite drugari? Pa da, čovek je gej, dobro, super, ajde, nema veze. Pa mislim, realno. Ima li šta ljepše? Izvini, moja greška. Tako je, izvini, molim te, ako hoćeš da se mi družimo, da mi pomogneš nekad oko stylinga ili tako nešto. E, vidiš, ima to svoje prednosti, jel? Da. Kako se ima veze styling s ovima čom i pritom? Pa nema dvoja. Nema predrasuda. Eto, jel vidite šta su predrasude? Ne, nije predrasuda. Nema to veze. Ne, gotovo je sad. Gotovo je sad, ti si rekao. Jako je veliki, jako veliki broj. Da mi imam dečka i da mi pomogne oko stylinga. David, jako je veliki broj. Koliko je to, fuj. Da, to je kao onaj stari vic koji uopšte nije rekao. Evo, ja neću više pričati. Šta će već se bave deca, pa kaže ovaj prvi je frizer, drugi je šminker, treći stilista, a četvrti isto peder. Normalno. Što nije u redu. Pa nije u redu. Su stari vicevi i predrasudi. Tako je. Šesti imaju valio. Pa to. Katastrofa. Ali okej, djecu da se mešam, znači ne možemo generalizovati. Može, gdje? Dio.